Daj mi gumicu, reče oca Sani, želeo bih da obrišem suze našoj Bjani. Nije lepo to što radi onaj fića kvarni, da je voli o njoj rekne, posle toga sve porekne. A pogledaj našu Bjanu, ona stvarno nema manu, loknjice joj lepe pale, lepršaju oko glave. One njene trepuškice kada trepnu vetrić pirne, a obrazi ko kruškice svako želi da ih dirne. Biće neka profesorka, mnogo lepo zna da zbori, ruke su joj zlata vredne, od ničega svašta stvori. A kada se Bjana smeši, ja dok pišem sve izgrešim, taj osmeh je baš čaroban, po rukopismo je koban. Gledam one njene lokne i razmišljam ja u sebi, kad bih htela da me cmokne, više suze tek